Ja sam jako mnogo predstava imala, preko 150 sa njim sam otpevala. Kompletni ruski repertoar, ali naročito je se istakao Don Kihot. Znate, mislim, Miroslav Čagalović je bio jedinstven čovjek. Nije bio, prvo, bio je jako odan svojoj profesiji, ali bio je tako druželjubiv. On je nas voleo, mlade pevače, i kao svoje piliće ga nas je okupljao, davao nam savete, pomagao nam je, delao nam je bombone neke specijalne, jer od treme nam se grlo osuši, mislite da će da vam popucaju sve žice, on nam je to sve delio van predstave. A na predstavi on je bio, nije bio Miroslav Čangalović, on je bio Don Kihot. I što je to retkost. I ta njegov entuzijazam je prenosio na nas. Mi nismo bili lutke koje pevaju, a ne znaju šta pevaju, nego smo mi bili oni adekvatni izvođači koji treba da budu. Znate. I zato su to predstave sa njim bile velike. Za mene je on bio apsolutno najbolji Boris Godov na svetu. Baš zato što je bio jedinstven. Jer on nije glumio, on je bio to. I to je prenosio na nas. I zato su, kažem, te naše predstave, zato je to doba bilo i zlatno doba, zato su to naše predstave u inostranstvu primane tako. Jer stvarno, mi nismo bili zvezda teatar. Mi smo bili kompletni ansambl teatar. I eto, to je, mislim, za njega. Daleko bio od svih intriga. Ja nikad nisam čula da je on nekom govorio, što je retkost u operi i uopšte u pozorišnom svetu, da neko ne ogovara. Međutim, od njega nikad niste čuli. Samo ste mogli da čujete lepe reči i podršku. Jeste, recimo, ja sam slušala Borisa Godunova, Đaurova, kad tada bio prvi bas sveta, ili pevala sam sa Borisom Hristovom u Napolju. Oni su svi bili veliki umetnici, stvarno, božanstveno pevali, ali nisu bili Boris Godunov kao što je bio Miroslav Čangalović. Lepo su pevali, a nisu bili, po mom mišljenju. Mislim, imam opasnu scenu koju mi se desila u Americi kad sam pevala Ulriku u Balu pod maskama. Pevala sam nad lomačom i jednog trenutka se izgubila kontroli i počelo je da dimi. Publika je počela da kašlje i sad ja sam mislila, a pevala sam vrlo tešku ariju. Šta da radim? Da stanem? A imala sam šal ovako oko mene. Ja sam odvezala šal i na jedan akord, tam, ja sam se sa šalom bacila na vatru i ugasila vatru. I to je bilo stvarno, mislim, publika je se aplaudirala, došli su dirigenti, svi da me ljube jer sam spasla predstavu. Ali nemam samo ja takvu. Mnogi moje kolege su imali. Mislim da je Miroslavu Čangaloviću da se zapalila perika i tako. I jako morate, sem toga što morate da pevate teške arije, morate jako da budete prisebni. Da, pa ja sam bila u angažmanima čak i 6 meseci, ali su se uvek vraćala ovde. Evo zašto. Prvo što nas su podsticali ovde da idemo u inostranstvo, da učimo i da se vraćamo i da to prenosimo ovde. Drugo, nisu nam uzimali od plate, nego su nam normalno davali platu.
Imali smo mogućnosti da pevamo u različiti repertoar. U inostranstvu, kad vi uđete vi 6 mjeseci recimo pevate stalno jednu te istu predstavu i onda se ona skine sa repertoara. A ovdje smo imali vrlo širok repertoar koji smo mogli da kasnije i napolju da pevamo. I ovdje su bile jako dobre prilike za razvoj jednog mladog pevača. Apsolutno. Imali smo dobre dirigente, imali smo savršene korepetitore i svi su rado radili sa nama. Drugo, imali smo vrlo oštre audicije, što danas, nažalost, nije. Mi smo, recimo, kad se primljeni na audiciju, vi ste još 2 godine morali da budete u probnom radu. U tom probnom radu, recimo, ja sam imala premijeru, ali to nije ništa značilo. Nisam zbog toga primljena. 2 godine svi smo bili u probnom radu i tek onda smo potpisali ugovore. Tako da je bila jako velika selekcija. I zato je to bilo zlatno doba. Jer u najmanju ulogu je pevao prvak. Nije bilo ja sam prvak, ja neću. Ne. Najmanju ulogu je pevao prvak. Da vam kažem, naša publika je apsolutno znalačka bila. Imali smo jako dobru publiku. Ja sam imala veću tremu pred našom publikom nego napolju. Ali ovako, opšte uzevši, najbolja publika je u Beču. Ona vas čeka napolju i po snegu i po ledu da vas pozdravi i da date autogram. Ali to je i tradicija, znate, to je duga tradicija. Ali naša publika apsolutno i oštra. I moj muž nikad nije sedeo u parteru, nego na 3. galeriji. I ja nisam nikad pitala šta je rekla parter, nego šta je rekla 3. galerija. To je bilo najvažnije. To je bila najbolja kritika. Radmila Bakočević, Milka Stojanović, Radmila Smiljanić, od mezzosoprana Đurđevića Čakarević, Biserka Sveć koja je otišla, ali je ostavila trag. Onda ja, od baritona Nikola Mitić, od tenora Zonko Krnetić, od basova, naravno, Miroslav Čongalović, Živan Saramandić. To su uglavnom bile osobe koje su nosile repertoar. Mi smo nasledili izuzetne pevače, Žarka Cvejića, Stanoje Jankovića, Melaniju Bugarinović, to su bili gorogani, znate. I tako da smo mi imali od koga da učimo Zlatu Sesadić, savršene soprane, soprane. Tako da smo mi imali koga da nasledimo, dostojno smo nasledili i dostojno smo to održali. Jer u jednom trenutku mi smo bili 4. opera na svetu. Pa, mislim, u svakom slučaju tu bio Oskar Dano. On je pre svega iz Pepe podigao tu zgradu i operu, a drugo, bio je toliko inteligentan da je odabirao, kad idemo napolju, stvari koje nisu bile poznate, uglavnom ruski repertoar i tako, koje nisu bile poznate u svetu, tako da smo mi jako dobro prolazili. Jer glupo je bilo ići u Evropu sa Verdijem ili sa klasicima, gde su bili Italijani nenadmašni, tako. Tu je bila njegova veličina i inteligencija. I stvarno je stvorio jedan, kažem, nismo bili ansambl Zvezda, nego opera ansambl. Retko ko da nije bio negde u nekom umetničkom društvu.
bili smo i na akademiji, ali jako je bilo važno učestvovati u to vreme i u umetničkim društvima. I tu ste dobili jedno iskustvo. Ne, nije. Baš sam sad to htjela da... On je bio s jedne strane divan porodič. On je imao dve kuće. Divan porodičan čovjek koji je obožavao tu svoju malu svoju zajednicu, porodicu. S druge strane, veliku porodicu i tu je bio odan i s druge strane pozorište koje bi bile jako, svi smo mu bili njegova porodica i on je to negovao i čuvao i što kaže, stvarno je okupljao nacije. I on je toliko bio privržen tom svom poslu da ja mislim da ništa drugo nije postojalo za njega. Mislim, sem porodice i posla i teatra. Ima neki nadimak? Nije. Čangal smo ga zvali. Pa evo, vrlo interesantno je, recimo, mi smo snimali ploču Don Quixota. Da bi dočarao Don Quixota, on je došao na snimanje u onom oklopu Don Quixota za snimanje ploče koje je imao na sceni. I sa onim šlemom i tako je on snimao. Znači, i u to se udubio. I to nije površno hteo da snimi tako. I ta ploča, to je jedinstvena ploča. Nigde na svijetu. To je jedina ploča Don Quixota koja je snimena i Philips je snimao i on je naravno prodao to posle Amerikancima i Japancima, a mi smo potpisali sva prava Philipsu, tako da nismo, osim onog malog honorara što smo dobili, nismo ništa posle, dobili bi ogromne pare da smo, recimo, Japanci uvek kad su otkupljivali ploče, to se u ogromnim količinama tamo prodavalo. Mi nismo, ali mi smo bili srećni da možemo to da snimamo i to je do sada jedna jedina ploča. Znači to je audio ploča, da? Da, jeste. A ima i snimak. Najbolji snimak koji nam je neko poslao posle 40 godina je iz Beča Don Quixota. To je savršen snimak sa aplauzima i sve to. I sa publikom koja je čekala napolju. Ja sam u vezi s tim pitanje, pa to je i drugo vreme bilo i sve jedno, danas to je verovatno bi drugčije možda, ali jesi li ikad razmišljao u to vreme, 60-ih ili bilo kad, jel? Ili si imao ponude da odeš negde, na godinu, 2, 3? Kako da ne? To mi interesuje. Imao sam ja, Jer po pravilu, mislim, pazi, danas bi to glatko otišli, jel? Po pravilu, to se dešavalo posle velikih uspeha koje sam imao sa Beogradskom operom. Razume se Beogradska opera, ako sam ja protagonista, ali je to pisalo šta sam pisalo. I sam ja to mislio. Međutim, imalo je tu dosta prvenstveno umetničkih razloga. Ići u jedan takav sastav, znači on te kupuje, plaćate i bez ikakve, kako se zove, skrupula te eksploatiše do kraja. I njega ne interesuje ni tvoji planovi, ni ništa, ti ćeš to košta to, ti ćeš tu zaraditi pare, ali ti suštinski nećeš nikad biti u onom ansamblu svog u koje će doći strani reditelji, strani dirigenti i tako dalje da naprave predstavu. I to je mene na neki način i odbijalo, a i čuvalo me da ostanem uz. Jer snage koliko sam imao sam snagu za Beogradsku operu. Tu sam svemirac trošio. Ono što je preostalo, ja sam odlazio na pojedine gostovanja koja su, notabene, treba reći, bila daleko efektnija za mene nego neki stalni. Ako sam dolazio
Ali interesantno kako je tu tanak glas njegov. Nije basovski. Aha, promjena. Kao bariton da je potpuno, ne bi ga nikad prepoznala.